U Gornjomatevačkoj ulici, broj od 122, 124, 126, imamo jedan idealan primer investitorskog urbanizma koje su prethodne vlasti omogućile, a ova ništa ne radi da spreči. Pa evo ovako imamo, ovome smo već pričali, pisali, snimali smo, kad je zgrada građena. Znači ljudi iz 122-ke i 126-ice, kad su kupovali zgrade, to jest kad su kupovali stanove u ovim zgradama, oni su imali lepo igralište ovde za decu, a sada imaju jednu zgradu. I kao na više lokacija ovde u blizini Gornjomatevačke ulice, Studeničke ulice, imamo zgradu takozvanu intimnu sa svojim komšijama u fazonu dvoje su se tako smuvali. E sad, imamo mi lošije primere od ovih u neposrednom komšiluku ovde, ali ovde vrlo lako može da se desi da uz jednu veću gredu može da se napravi onako komšinska komunikacija, prebaci jednu veću štafnu i može kafu da piju zajedno i tako dalje, da pređe jedan kod drugog. Možda malo treba veća i jača greda ovog puta, ali jasno je da ovde nema nikakvog osvetljenja, nikakav pogled ovde više nema. Tako da, evo, ukoliko ne znamo šta da kažemo, zamislimo da smo mi ovde kupili stan i da nam je posle, recimo, 2-3 godine stanovanja došao neko i napravio zgradu preko puta. To su stvari odgovorni svi ovi stručnjaci koji rade u Zavodu za urbanizam, u direkciji, u Upravi za građevinarstvo, nekad sekretara za planiranje i izgradnju. I eto, oni su dobili uredno građevinsku dozvolu, to je neki Vagres ovde radi, poznat je po gradu. Ima još dosta takvih preduzeća koje rade ove simpatične zgrade, koje narušavaju jedan normalan izgled grada. Prosto nemam komentara, zgrožen sam lično, ne znam kako ovi ljudi žive. Ovde ne bi volao sam njihovo mesto, verujem da niko od vas ne bi volao. I naravno, što drugo reći, svim tim finim institucijama koje ovako dobro brinu o nama, sem ono, znate sami, hvalim što postoje, zar ne?